još jedan tmuran prođe dan. Gledate jedan dobar dan. Jedan recept za ljubav. Muzička pratnja iza neka krene. Šta kažeš? Znaš ti šta si ti? Mislim da je svako pomalo Slavica. Pa da vidimo šta nam je danas preporučio Petar Gać. Krema, rukavice, počinje. A sada prelazimo na teme koje ti najviše voliš. Jedan jedinstveni Novak Đoković. Letimo okolo ovako, vraćamo se ovako. Pokazujemo da je živ program. I ti donesi, pa tak. Jedan dobar dan. Radnim danima od 13 časova. Uživo. Na prvom.